prilika da pribavimo kadar koji nam je potreban, obzirom da se firma širi i potrebni su nam novi kadrovi. Za ovaj sajam smo aplicirali za trgovce, magacionere, prehrambene tehnologije, menadžera pekarstva, šefa magazina i ekonomista. Mislim da sam sve rekla. Nadam se da će biti uspešno jer ima dosta posetilaca. Da vam kažem, za sada su pozitivne iskustva, znači postojali su sajmovi gde smo pronalazili potreban kadar i ispostavilo se da su to stvarno kvalitetni kadrovi.